Ovo je FT tapkanje, biram da budem posebna. Idemo karate tačka. Preuzmite potpunu odgovornost za svoje biće. Preuzimam potpunu odgovornost za svoje blagostanje. Biram da budem posebna. Biram da volim i prihvatim sebe. Biram da budem posebna. Biram da volim i poštujem sebe. Biram da budem posebna. Biram da budem sve što mogu da budem. I da činim sve dobro koje mogu da činim. I da učinim promenu koju mogu da učinim. Biram da budem posebna i biram da duboko i potpuno volim, poštujem i prihvatam sebe. Biram da budem posebna. Biram da budem posebna. Biram da učinim dobro koliko god mogu. Biram da budem dobra koliko god mogu. Biram da mogu da ostavim trag koji mogu da ostavim. Biram da učinim promenu koju mogu. Biram da budem posebna. I ne radim ovo samo zbog svog ega. Radim ovo da bih ispunila svoj potencijal. Da učinim promenu koju mogu. Biram da činim dobro koliko god mogu. I ako činim toliko mnogo dobrog, ja postajem posebna. I to je veoma mnogo dobro. Čistim što god može da stane na put tome. Sve te stvari koje mi govore da igram na sigurno. Sve te stvari koje mi govore da ne budem viđena. Deo mene može reći, ne želim da budem posebna. Ne želim da zna iko ko sam. I to je zato što sumnjam u to ko sam. Biram da očistim te sumnje. Kako dopuštam sebi da spoznam ko sam ja zaista, okej sam sa time da ljudi znaju ko sam. Imaju pravo da znaju ko sam. Zato što mogu da budem od značaja za mnoge ljude. I biram da učinim taj uticaj. Otpuštam sve prepreke tome. Otpuštam ih na ćelijskom nivou. Dajem sebi slobodu da budem posebna.
da opuštam sebi, da priznam sopstvenu fenomenalnost. U telu, duhu i umu. Duboko udahnite i izdahnite. Budite posebni, osjećajte se posebno, jer to je ono što vi možete da date svetu, da budete posebni. Pozdrav!